i to nije samo za PCR, dakle to je laboratorija sa mnogo većim mogućnostima, tako je i imaće i Zavod za javno zdravlje grada Čačka veću, mnogo veću mogućnost da prihoduje, pošto su oni sa 2/3 prihoda na tržištu, 1/3 se sufinansira iz Vlade Republike Srbije, odnosno Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Očekujem što pre, sa direktorom Tošićem sam jutros bio u komunikaciji, još neke tehničke stvari, naravno mora i procedura da se završi, da se dobije upotrebna dozvola, da se uradi tehnički prijem, da se instalira oprema i da krene da se radi. I kako teku radovi na izgradnji doma zdravlja u Ljubiću? Sad zaista vidimo da su tamo mašine, inače bilo samo... Mi smo uveli smo u radove izvođača, dobili bankarsku garanciju, preneli avans po ugovoru, krenuli smo sa radovima, tehničke problemi uglavnom oko elektrokablova koji se nalaze na samoj lokaciji, to smo pre nekoliko dana rešili sa direktorom i predstavnicima ODS-a. Mislim da kada se i to za nekoliko dana bude izmestilo, odnosno kada se bude i taj deo rešio, definisala tačna lokacija izmeštanja, već smo, rekoh, pre nekoliko dana bili na terenu i to zajednički sagledali, da će izgradnja krenuti u punom mahu i da će u ugovornom roku, siguran sam, biti završen.